Pa što tako jede? Jel se to tako jede, pitam te? Rukama? Šta je to? Jel nas neko zove? Jel nas zove neko? Šta ti tu imaš da ja vidim? Pa neka supica ostala. Jel ostala supica? Jesi ti još gladna? Pojela sam ja više od pola te čase. A imaš i u kosi, pa to je super. To neki modni detalj, ja se izvinjavam. Jel jeste? Jel modni detalj? Ti si završila? Si se naručkala? Gdje je Žubi? A tu, pa nisam to mislila baš da jedeš, ali dobro. Reci papa, papa, papa.